Ko su studenti koji imaju mogućnost da odu na studentske razmene i koliko su one značajne, o tome u narednim minutima razgovaram sa Jasnom Ivković i Andrijom Antić sa Filozofskog fakulteta u Nišu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Povod za ovo gostovanje je bio Erasmus Chat koji je bio juče organizovan u Infokutku, EU Infokutku u Nišu. Pa evo, Jasna, ti si bila jedna od učesnica, bilo je vas 40-ak, je li tako? Da, da. Kako je izgledao taj chat? To je bio chat svih vas koji imate iskustvo u toj studentskoj razmeni. Pa da, u suštini ja sam bila predstavnik Srbije, to je Niša u suštini, i pričala sam o svom iskustvu iz Španije, pošto ja sam tamo išla na razmenu prošle godine, a sa mnom su bili moji drugari koji su ovdje došli na razmenu iz Španije, tako da oni su podelili njihovo iskustvo, kako su se oni snašli ovdje, kako je papirologija njima tekla. I u suštini jako sam bila zadovoljna kad sam vidjela toliku zainteresovanost, jer mi mislimo da je bilo preko 40 ljudi. Tako da stvarno mi je bilo drago što vidim studente koji žele da učestvuju isto na razmeni. Koliko su studenti uopšte upućeni u tu mogućnost studentske razmene? Evo, Andrija, za tebe to pitanje. Ti si ove godine, jesi prve godine išao u Španiju na studentsku razmenu? Da, ovo je bila prva godina moje razmene. Generalno mislim da studenti nisu dovoljno upućeni u tako nešto i pretpostavljam da ljudi znaju šta je zapravo ta razmena, ali je ta papirologija o kojoj je Jasna pričala, to je bilo nešto što je možda malo konfuznije i slično, gdje naravno sve je to objašnjeno na univerzitetskom sajtu i vrlo je, zapravo kad se malo više istraži nešto o tome, zapravo je vrlo lako da se ta dokumentacija prikupi. Ti si išao ove godine. Kako si saznao, eto, pošto kažeš da misliš da studenti nisu baš najbolje upućeni, jer ste vas dvoje ista godina na fakultetu, jer se poznajete, pa je to možda išlo onako... Upravo tako, da, mi smo sa iste godine i prvo je Jasna prošle godine išla na razmenu, vratila se i tu je podelila svoje iskustvo sa mnom i sa još jednom koleginicom i to je u neku ruku probudilo želju da i mi zapravo odemo na razmenu. Pogotovo u Španiju, u Malagu, jer smo čuli iz njenog iskustva da je bilo izuzetno lepo. Jasna, kako to uopšte funkcioniše? Zašto baš Španija? Kako se događaju te studentske razmene? Od koga vi dobijete potrebne informacije? Da li možete da idete? Ko može da ide? Kako uopšte funkcioniše taj ceo proces prijavljivanja? Pa, dakle, ima Erasmus, što je isključivo za studente sa osnovnih studija. Ima Erasmus Mundus, što je za studente na master studijama. Dakle, ovo pričamo o Erasmusu za osnovne studije. I tu stvarno može da se dobije dosta informacija preko univerziteta. Tu stvarno svako može da se prijavi, bez obzira na to koji je prosek ili šta god. Jer zaista ta početna dokumentacija koja se šalje u univerzitetu, tu se više gleda. Najbitniji deo je zapravo taj learning agreement koji se sastavlja sa komisijom, pošto svaki fakultet ima svoju komisiju. Dakle, vi njima pošaljete silabuse predmeta sa vašeg fakulteta i pošaljete silabuse predmeta sa stranog fakulteta gdje oni upoređuju to. I onda ako vide da ima neke sličnosti, barem nešto što može da se uklopi, onda vi možete taj predmet da polažete tamo. I onda kad vi sastavite taj ugovor zapravo sa komisijom, vi to šaljete našem univerzitetu, naravno i sa CV-em i sa motivacijonim pismom i sa potvrdom da znate recimo engleski jezik u našem slučaju. Tako da sve to kad se prikupi, kad se dobije, jel te, dozvola od univerziteta, onda kreće kontakt sa stranim univerzitetom, sa stranim fakultetom, gdje se isto njima prosleđuje learning agreement i onda kreće polako prijava na taj fakultet. Ono što je možda najbitnije je da kažemo da vi tu ništa ne finansirate, jel tako? Jesam vas dobro razumela, sve to finansira univerzitet, počeći od karata preko stana koji tamo plaćate. U principu, nama naš univerzitet daje novac tek kada mi odemo na razmenu. Dakle, to je to pomoćno sredstvo koje nama, jel te, olakšava život tamo u smislu da li je to plaćanje stana, da li je to za hranu, da li je to generalno za život. Ali sve što prethodi tome zapravo mi plaćamo. Dakle, to je bila i viza, to je bio smeštaj i naravno avionske karte. Andrija, malo čas sam se ja malo iznenadjala kada si mi rekao da studentska razmjena traje 5 mjeseci. Da. Kako protiču tamo tih 5 mjeseci?
Pa za početak, to je ta studentska razmena je zapravo jedno jako lepo iskustvo jer mi odemo tamo u potpuno drugu državu i izuzetno je lepo zapravo sam taj osjećaj kako ćeš se snaći u potpuno novoj državi. Meni je lično vreme jako brzo proteklo i bilo mi je jako lepo, kako iskustvo na fakultetu, tako i ovako generalno druženje sa ostalim ljudima. Moram samo da kažem da je sada kad se osvrnem na taj prethodni period, izuzetno je brzo prošlo i vrlo rado bih to ponovo zapravo i ponovio. Bilo je potrebno poznavanje da navedete da poznate dobro engleski jezik. Predavanja su tamo na engleskom Da, jeziku. predavanja su bili isključivo na engleskom jeziku, iako su Španci kao nacija generalno ljudi koji ne znaju engleski, zato što je španski jedan od vodećih jezika. Profesori na fakultetu su izuzetno lepo znali engleski i bilo je jako, jako prijatno slušati ih zapravo i sarađivati sa njima, jer su u svakom trenutku, pogotovo za nas studente sa razmene, na nas obraćali posebnu pažnju i želeli su da nam objasne svaku nejasnoću, bilo šta. Uvek su bili otvoreni za bilo kakva pitanja. Jel vi tamo niste sami? Ti si nam rekla da si bila prošle godine, ti si Andrija ove. Koliko je još studenata bilo što sa filozofskog, što sa drugih fakulteta, možda u tom istom mestu? Sa Filozofskog fakulteta je bila još jedna koleginica sa mnom, tako da ja nisam bio sam, a sa druge strane bilo je i dosta ljudi sa drugih fakulteta iz drugih zemalja, gde takođe ni oni nisu bili sami, ali čak i da su otišli na taj Erasmus sami, stekli bi puno drugih prijatelja, baš preko tih Erasmus organizacija koje su zapravo za ljude iz inostranstva i onda je to jedna od mogućnosti da se steknu neverovatna prijateljstva. Jel biste preporučili, evo Jasna, ti jel bi preporučila i svojim prijateljicama, drugaricama ili evo brucošima koji tek sad stupaju na scenu, što bi se reklo, da odu i da probaju jedno takvo iskustvo? Ja bih iskreno uvek to preporučila zato što ja sam imala tu želju da odem na razmenu još dok sam bila u srednjoj školi, jedva sam čekala da upišem fakultet najviše zbog razmene. Zato što, evo recimo, baš smo Andrej i ja to komentarisali da mi maltene ceo život živimo ovde sa roditeljima. Tako da je to bilo baš i onako lepo iskustvo da se odvojimo, da se osamostalimo još više, da nekako steknemo tu neku drugu radnu naviku jer mi smo maltene stvorili nov život tamo i stvarali nova prijateljstva i ne znam Je nekako. li vam bilo možda teže kada ste bili tamo kada je ono samo što ste stigli ili kada ste trebali da se vratite nakon 5 meseci? Pa iskreno meni je bilo teže da se vraćam zato što ja prvo što sam imala mnogo lep odnos sa cimerkama sa kojima sam i dalje u kontaktu i toliko sam prijatelja tamo stekla i toliko lepih uspomena imam odatle i prosto i celo fakultetsko iskustvo naravno i putovanja da jednostavno ja čim sam sela da se vraćam nazad za Srbiju baš mi je ono palo teško. Andrija, ti si se, da kažem, relativno skoro vratio. Sveža su ti sećanja. Šta je ono što si ostavio tamo? Definitivno je to bila recimo neka sloboda koju sam imao jer ja sam iz Niša i moj fakultet je zapravo ovde i to je ta sloboda koju smo mi imali kada odemo prosto u drugu državu bez roditelja smo prepušteni sami sebi, to jeste i te kako može da bude teško i da se desi da vam zafali porodica i tako nešto. Sva sreća, danas možemo da kontaktiramo sa njima u svakom trenutku i recimo nije bilo vremenske zone razlike u tome, tako da je sve bilo dostupno. Ali generalno taj život koji smo mi imali tamo, koji je bio samostalan i nešto potpuno novo i puno, puno izazova koje smo imali, to je nešto što je bilo na mene ostavilo veoma, veoma jak utisak. Kome je bilo teže, roditeljima ili vama? U mom slučaju možda roditeljima, Da. jer su baš vezani za mene i naravno i ja za njih. Ali ja sam na to gledao kao na nešto što traje prosto u mom slučaju kratko, jer su mi dani bili ispunjeni i vreme mi je baš brzo proteklo. Tako da je možda njima bilo teže nego meni, ali svakako jedva sam čekao da se vratim i da ih vidim. Vi ste koja godina studija? Četvrta. Sada četvrta, da. Četvrta. U slučaju da upišete master, postoji ta razmena studenata i na master studijama, je li tako? Da. I je li postoji mogućnost da vi opet odete negde, s obzirom na to da ste već imali to iskustvo i da ste, da kažem, možda iskoristili tu priliku dok ste bili na osnovnim studijama?
Da, pa ja mislim da trenutno nemamo toliko informacija što se tiče tog, te razmene na masteru, zato što ja jedino što znam je da neko ima pravo da ode na više univerziteta, to jest u više država tokom mastera, ali za sad jedino to znam, tako da do godine ćemo još nešto da saznamo. Andrija, ali su i tvoje saznanja takva? Pa nešto slično tome gde naš univerzitet mislim da ne nudi takvu vrstu razmene, već ukoliko bi mi upisivali master studije, to bi moralo da se upiše direktno na neki inostrani univerzitet. Tako da, naravno, master u inostranstvu traje 2 godine i samim tim možda je to zapravo glavna razlika zašto naši univerziteti ne mogu da priušte razmenu na masteru ovakvog tipa kao što smo mi imali. Zato što kod nas traju godinu dana. Godinu dana, da, a u inostranstvu traje 2 godine. Dobro. Ono što bih još za kraj da pitam Jasnu, na početku sam spomenula ovaj chat koji je bio juče, pa vidim da su ovde na Filozofskom fakultetu koliko njih? 3. Je li tako? Iz Španije? 2. Su na dvoje. Filozofskom, a da, imamo i na fakultetu sporta. Da. Kakvo je njihovo iskustvo? Šta oni pričaju? Kako je u Srbiji? Koliko se taj sistem školovanja razlikuje? Pa meni su oni toliko simpatični što su odlučili baš da dođu u Niš i baš svaki put kad ih mi pitamo zašto ste došli baš ovde, oni kažu da su želeli da istraže neku državu koja njima bila sasvim nepoznata, neka kultura koja njima nije ono bila ni na kraj pameti dok su živjeli u Španiji. Tako da želeli su malo više da se informišu i koliko mi se čini, za sad im je baš lepo. I recimo ta naša organizacija Erasmus Student Network je organizovala kao Welcome Month, znači mjesec dobrodošlice, gdje smo za njih imali organizovano da recimo idemo u neki pub ili na žurku ili u kafanu, u Nišku banju. I recimo meni događaj koji mi se najviše svidio je bila internacionalna večera gdje smo se skupili i svako imao zadatak da donese nešto od hrane što predstavlja njegovu državu. Tako da to je baš bilo lepo. I šta kažu oni za našu hranu? Kako se Špancima sviđa srpska kuhinja? Pa mislim da su jako zadovoljni i ja koliko sam primetila njima se najviše sviđa pljeskavica. Zato dobijamo najviše komplimenta. A šta se vama najviše svidjelo dok ste bili na razmeni? Jaj. Pa meni se svidjelo kako su oni imali tapase i to je sad recimo to su manje porcije jela koje možete da i podelite sa društvom. I to je recimo kod njih je poznato, ne znam, patatas bravas, recimo to je krompir sa nekim posebnim začinom što je baš tipično onako za Španiju. Isto šta još... Andrija, tebi, je li imamo neke sličnosti u kuhinjama? Da, ja sam sad htio da iskomentarišem paelja. To je isto nešto što je izuzetno karakteristično za Španiju. Međutim, vrlo slične takve stvari mi možemo ovdje da prosto jedemo. Ali sa druge strane su se Španci dosta razlikovali od nas po običajima koje su imali. Tokom njihovog Uskrsa ili sličnih takvih stvari. Izuzetno je lepo. To je zapravo bilo nešto što nigde na Balkanu ili recimo konkretno u Nemačkoj ili nekim takvim sličnim zemljama mi nismo mogli da vidimo. Jer je to nešto što je prosto samo karakteristično za Špance i te neke njihove karnevale i takve neke slične stvari. Tako da meni je to zapravo, to je zapravo na mene ostavilo jedan jak utisak. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na tome što ste podelili svoje iskustva i svoja mišljenja kada govorimo o studentskoj razmeni. Hvala vam na pozivu.